Upravo smo u periodu godine, gospodine Paljotoviću, kada su zaista vremenske prilike u smislu obilnih padavina snega moguće. Poznato je ko uređuje i održava grad, ali ono što je jako važno, šta je sa ostalim putevima na teritoriji grada. Kakve tu situacije? Pa ovo, kao što ste rekli, grad održava komunalac i mi to plaćamo redovno, imamo ugovor potpisan. Imamo problem sada što se tiče održavanja seoskih puteva i naših lokalnih, jer je do sada to radila direkcija, pošto se direkcija gasi 1.12. To je pripadalo agenciji lokalne samouprave i mi evo po treći put provodimo već tender da tražimo ljude koji će svojim mašinama održavati puteve, čistiti sneg. Međutim, dva puta nije uspjelo, jednom se javio samo jedan, po drugi put se niko nije javio i sad po treći put je zvanično otvaranje u ponedeljak tog tendera. Međutim, mi ćemo sve uraditi, mi smo dogovorili sa komunalcem. Ja sam juče imao kolegijum i tu je bio direktor komunalca i dogovorili smo se da, ako ne daj Bože se desi nešto, da radnici i mašine komunalca čiste sneg. Znači, upravo sam to hteo da vas pitam, dakle se prevaziđe ta administrativna, ako mogu da kažem, barijera. Tako je, tako je. Mi ćemo to uraditi, nije sporno, mi smo da ovdje dogovorili. Čak su i ljudi koji rade na tim mašinama bili spremni, mi smo imali sneg juče, na našu sreću to je stalo, ali očekujemo da u subotu da pada ponovo, ali spremni smo. Mislim da će radnici komunalca i njihove mašine, a ako nemamo ih dovoljno, onda još ćemo kod drugih ljudi koje ima. S obzirom da je u ingerenciji lokalne samouprave sad ovaj posao o kome govorimo, da li možemo da kažemo koliko je sredstva isto namenjeno? Pa mi smo za ove godine izdvojili 2,5 miliona za čišćenje lokalnih puteva i 2,5 miliona za čišćenje ovih ulica u gradu. Znači oko 5 miliona je sad izdvojeno. Normalno, koliko budu zatrebali, koliko se desi da se naravno padne na ogromno i da više puta padne, da se čisti, mi ćemo intervenisti na drugačiji način. S obzirom da, odnosno ove prve padavine ove jeseni nisu bile tako obilne, vi ste juče bili na terenu, obišli ste sela Visoka, kakva je gore situacija? Pa, putevi su prohodni, sneg je pao 10 cm, međutim, topi se na kolovozu, tako da je... U sinoć je bilo velike temperature, ispod 0, 10-12, tako jedan da je bio pod ledom, ali prohodno, znači nije bilo sporno. U skladu, dakle, sa uslovima koje nalaže zimski režim vožnje, neophodni lanci. Zimske gume, lanci, ono u planjama, bez toga ja preporučujem svima da se ne kreću. Ja očekujem da danas više na kolovu snega ne bude, da se to stopi, pošto su temperature bile takve kakve su preko noći do minus 12-13, ali već da je sad hladno napad, minus 5 od periodu ovog trenutka, tako da očekujem da minus 5 u minusu čak i sol ne deluje. Ali vidim da su i gradske službe, što tiče komunalca, odradili svoj posao, da su tamo gde treba električne mesta bačene malo soli, tako da nije sporno. Vi ste razgovarali sa predstavnicima komunalca, oni su spremni, kao što su ranije javili, da imaju sve količine, odnosno zalihe soli, rizle, mehanizacije i tu. Ja sam juče imao kolegijum sa svim direktorima javnih preduzeća i tu je bio i direktor komunalca. Ja sam mu predočio problem koji imamo sad, dok ne rešimo ovaj problem što je administrativne prirode. Da, sa izborom izvođača. I čak sam mu naglasio što je normalno pristao da njegovi radnici i ti ljudi koji voze te mašine za čišćenje snega da budu pripravni, ukoliko se nastavi da pada sneg onom obimom kako što je počeo ujutru, da ako se negde javi potreba da intervenišemo. I mislim da to nije sporno i da smo našli zajednički jezik i da ćemo preko ako se ne odazove niko na ovaj treći tender, onda ćemo verovatno da radimo na drugačiji način, da ćemo to angažovati komunalac na naše javno preduzeće i da ćemo s njima pokušati da i ovaj problem rešavamo.